Ja krivo odmah. Boškić, molim. Da te peta rašta tvojčika Đorđe. Nemojte samo zderati. Neću se derati, jer tvoj brat, slučajno, možda ima bilo kakvog upliva preko stranačkih kolega u apotekarske ustanove. Pa nema, zato što on se samo ekonomijom bavi. Pa najmi, znači da se on sam ekonomijom bavi. Konju!